Ach ja. Okay. Shoot me. Ljudi moji, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu. Novi revanš sa Filipom Stevanovićem. Sad se pozdravljamo kao da smo prvi put tu, a malo pre smo snimili video. Oni ga gledaju par dana kasnije, jer sad imamo 1 na 1 sa Gomanom. Imamo prvo jedan dodir u prvoj rundi, idemo po 5 šuteva na izmenično, onda imamo 2 dodira, 5 šuteva na izmenično i onda neograničen broj dodira da vidimo ko će bolji biti u završnici sa Gomanom. A naš današnji Goman je Branko, dečko koji ima 3 metra odvaljen od stene i 222 kg. Samo idi na gol i pravi se da znaš da braniš. Znači, to ti je pravilo. Jedan na jedan, Fiće ide prvi i krenulo je. Tako je, Branko, to! E, ali kad te pogodi lopta, čuje se kao da pogodi stativu, ne znam zbog čega. Samo bi ti meni... A ja... Bezobrazno moram. A tebi sam dao lepo, brat. Pošteno sam ti dao loptu. Ajde. Da odir bio. Gotovo, pipnula glavu, ajmo. Ide, ide. Evo ga, opa! Jedan dodir. Ej. Touchdown. A kako voli da mi da? 1-0! Idemo! Oni vide mene u nekom drugačijem svetlu, kao vidi ga pustio stomak, ovaj ne može potrči sigurno, ne može šutne. Dobro, jedva sam se umorio malo od ovog sprinta sad. Ako možemo da ga nazovemo sprint. E, kako mi daš loptu bez obraza? Branko, rešavam ovo. Znači, baci u pogrešnu stranu, ne ono da ja idem. Šta radiš to, Filipe? Kako? Sad ćeš da vidiš. Znaš kako ćeš lopte sada dobiti? Sad ćeš ti da vidiš. Ajde, kako god hoćeš. Ajde, kako god hoću, ajde. Ajde. A ne može bo te... Aj, iznenadi me, nisam spreman bio za levu nogu, bre. Ajmo, Filipe. Tako je, bravo! Ovo vam je stena sa najboljim refleksom na svijetu. I ako bude izjednačen opet sad? Pa ne može bude izjednačen, ja ću sad dan golo, ja sam pobedio, ajde. Si spreman, Branko, da pobedim ovo neznalicu? Ja, pa gdje na levo, dam. Pa dobro, kako Leon šutiram, ovo nije bilo loše. Idemo dalje, novi produžetak. Jedna gospodska, ovo se zove gospodska. Vidi, vidi kakva je. Leo, šta je ovo bilo? Aj mi gospodsku samo da mu ja zveknem da te gol. Ne znam da li ste znali, ali stene su često pobušene u tom donjem predelu. Evo ga, opa! Tako je, bre, idemo! Nova šansa za pobedu. Svi koji ste bili uz mene, hvala vam. Ovo je za sve vas. Spremam se. Ej! Kako mi buđavu daje, samo da ne bi izgubio. Evo ga, ajde. Šutni. Lele, pa te staje. Evo, ja ću tebi lepo, ali ozbiljno, može? Brate, više neću ni da, ništa. Ajde, skloni se na drugi gol tamo, Branko, ajde da dam neki gol. Idi do drugog gola, vidi da li sam tamo, ajde. Ajde, da vidim koliko čučnjima možeš. Ajmo, jedan, zadrži. A ustani gore, ne znam koliko visoko da šutnem, brate. Prvi izazov je izgubljen zbog Branka i Filipa, ali zato sad imamo drugi izazov. Drugom izazovu imat ćemo jedan dodir i onda dođemo i onda gađamo Branka u nogu. Drugi deo izazova rezervisan je za dva dodira. Filipe, ja ću da idem prvi, neću da namještate ni ti ni Branko nešto protiv mene. Daj mi kako god hoćeš, sad one tvoje buđave ne rade, sad je došlo mojih 5 minuta. Sad imaš dva dodira, znači neću baš ono blizu gola. Ajde, dva dodira. Bravo! Nismo dali ni jedan gol na dva dodira. Evo. Bravo, Branko. Dobra odbrana. Opet se čuje kao da je stativa bila. Stavit ću zvuk te stative za svaku odbranu koju ti budeš imao. Ajde. Ništa, već vidim ništa. Bravo! Kunem ti se, ne možemo da damo gol ni na prazan. Ajde. Ajde, da vidimo ima li nešto. Evo, lepo. Eee, moguće da ovo... Namešteno. Ovaj najgluplji šut ikad juš. Ovo je. Ima šans.
Pa Branko, brani, Branko! Ej, dečko igra drugi put fudbal u životu, bre. Šta si se uplašio, neće ti dati gol, bre. Pa ovo, brate, kakav failure, ja mogu ti da ovo uradim? To ne smete, brate, evam to. To ne smete, brate, jesmo rekli ne smete da šući. Pa, brate, ja ne idem ja na levu, razumiješ? Aj. Vidiš, i ti se namještaš na desu. Bravo, Branko! Ajmo, magio! Ne prilazi, ne prilazi! Ma daj! Ne prilazi, ne prilazi! Sa mnom nođe odlazi! Kako, Filipe, aj, priđi koliko god hoće. Tako je, Branko, tako je. Sad imamo neograničen broj dodira, što Filip je jedva čekao, iskreno. Vjerojatno da bi driblo ovu stenu. Posljednja serija, jen-jen je, ovo je od Lučića. Da li ću opet da rešim ovog mlađanog igrača? Najverovatnije hoću. Manchester City, ako nije gledao prošli, gledao i ovaj. Vidite da ja vredim. Za 50 evra prelazim i avionsku kartu. Zato, Piću, ti ideš prvi. Opa! Dao sam ovu bubicu, da, plitki džepovi, pa to ti je to. Treba da si prvi da mi pokažeš, brate, kako ovo ide. Ja ću da isečem ove neke delove, pa ću ti poslati da ti možda naučiš sad toku moje pripremne faze. Kako ću ga zezati sad za ovo što gubim, brate, znaš? Još. Ajmo. Bravo, Branko! Bravo, moguće! Bravo, doktore, jedan! Branko, od tebe će biti golman, znaš, ako mi pustiš ovaj sad da ga da. Hajde. Kako, brate, pa šta je ovo? Ma City, bre, slab klub za mene, 100%. Pa ne znam, moram nešto da nađem. Valjda će nešto da smisli Lewandowski kad ode da ga zameni, brate. Pa sad da vidite Filipovu facu, to sve govori. Evo ga! Ne može, moraš da zapneš, ne možeš njemu te da daješ. Vidi kako brani, vidi dečka. Pa njega kad vidiš, znaš da je golman i da je branio u Bayernu ko mali sa 7 godina. Tvoja gošao, 100%. Brate, nemaš ime, znaš. Evo ti još dva šuta, čisto da daš neki gol. Ajde, ajde. Evo. Aj jao, aj jao, aj joo. S ove strane devojka, s ove strane žurke s drugarima i lik pada. Sada imam 100% učinka, brate. I da vidimo Filipov posljednji šut. Da li će da se iskupi za ovaj poraz? Neću da lažem. Dobro pokušaj. Spremam se. Spremam, Fićo, ti za ovo. Te, brate, sad je odlučujuć, jel' tako? Dobro, odlučujuć, pobedio sam, brate, pobedio sam pre tri šuta, brate, dosadno mi je bilo više. Znam da ste planirali i bacili oko mene da kupite, ja ne idem bez Branka, Branko mora da brani barem u 14 onoj grupi, Branko ima 13 godina. 18, znaš da sam napunio 18. Napunio si 18 godina? Da. Čime te hrane? Ljudi moji, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, Fićo. Ja stvarno ne znam šta da ti dam da ti mene pobediš. Veći teren. Aj ti si youtuber, ti odjavljaš ovaj klip, radiš tako, a ja sam kamerman kao. Budite dobri i naporno trenirajte. Filipe, bole me ruke, brate, koliko ti trebalo ovo da snimeš, znaš? Pa kao, nije on za YouTube, on je samo za futbol. Ma da kako šutira i nije ni za futbol, seći.